Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević zajedno je sa saradnicima obišao Kosovsko Pomoravlje i u Šilovu se sastao sa načelnikom Kosovsko-Pomoravskog okruga Radovanom Stojkovićem, predsjednicima privremenih organa opština u srpskom sistemu, gradonačelnicima privremenih institucija, samouprava i direktorima javnih ustanova. U Kulturno-prosvetnom centru Božidar Mitrović Šandor u Šilovu Vučević je rekao okupljenim Srbima da je došao da prenese poruku da će država Srbija uvek biti uz njih. Rekao bi da sam danas zajedno sa vama u jednom vrlo značajnom trenutku ili trenutku koji može mnogo toga da opredeli šta će se dalje dešavati u narednom periodu. Istini za volju, ovde je na prostorima cele Srbije, posebno na Kosovu i Metohiji, uvek složena situacija, uvek ima puno izazova, ali danas, odnosno u danima pred nama, se pojavljaju neke nove stvari koje će biti itekako značajno za sve nas i za sve vas koji živite na Kosovu i Metohiji. Došao sam da vas pozdravim u ime i predsednika Republike, gospodina Aleksandra Vučića, da vas pozdravim u ime svih ljudi koji predstavljaju državni vrh i državni vrh naše države, vaše države Srbije. U Kulturno-prosvetnom centru u Šilovu gradonačelnika Novog Sada je dočekao direktor Stanko Pevac, koji ga je upoznao sa radom te kulturne institucije. Delegacija iz Novog Sada pogledala je izložbu slika iz Velikog rata. Pre svega, hoću se zahvaliti svima na dočeku i za mene čast i veliko zadovoljstvo što sam danas sa vama. I dugo nisam dolazio u Kosovsko Pomoravlje, a deo života sam proveo ovde. Evo da mi je... Drago mi je i ne mogu da isključim naravno ni emocije, ali ja sam sa mnogim od vas i susrećem i na drugim mestima, tako da uvek je prilika i da upoznam nove ljude, da vidim kako se držite, da čujem od vas šta je najaktualnije, najvažnije, da vi čujete nešto što ja imam da vam prenesem i da se spremamo svi za nove izazove koje su pred nama. A u toku dana gradonačelnik će posetiti i Srbe u centralnom delu Kosova i Metohije, tačnije u Gračanici, gde će se sastati sa predsjednikom opštine Srđanom Popovićem. Dva gradonačelnika će obići poljoprivrednu zadrugu u Donjoj Gušterici, kao i kompleks zadruga za socijalno stanovanje u Lapljem selu.